Veruje se da kućni ljubimci svojim vlasnicima pomažu u otklanjanju stresa, pa tako šetnja psa predstavlja vežbu i za vlasnika i za psa. Neretko kažemo da su psi čovekovi najbolji prijatelji, ali upravo oni iz raznih razloga završavaju na ulici. Zbog nebrige vlasnika, jednostavno. Prvo im se svidi kad su mali, lepi su, slatki su, posle stvore se obaveze i ljudi nisu spremni da ih ispune. Kad nemaju da rane, rane ga dok je kuće, deca se igraju i onda ga posle bace negde. Donesu iz drugog mesta u pazu i iz pazu je nose u druga mesta. Do domaćina koji ih puštaju na ulicu. I ja bi svako kaznila koga pusti na ulicu. U odeljenju zoohigijena pri javno-komunalnom preduzeću Čistoće ističu da je u ovom delu Srema sve veći broj napuštenih pasa, ali i broj prijava građana koji imaju neprijatne iskustva s ovim životinjama koja uglavnom nisu čipovana. Identifikujemo ih ukoliko imaju mikročip i ukoliko su obeleženi, identifikujemo ih, na taj način pronalazimo njihovog vlasnika i bez ikakve nadoknade im vraćamo psa u najkraćem mogućem roku. Ukoliko psi nemaju svog vlasnika, da mi to možemo identifikovati, tada ostaju kod nas. Uslovi su sasvim pristojni, dobijaju takođe zdravstvenu zaštitu, dobijaju vakcinu, obeležavaju se na ime Čistoće, odnosno tada Čistoća po papirima postaje njihov vlasnik dok ne dođe novi vlasnik i udomi ih. Nadležni pozivaju ljubitelje životinja da udome pse kojih je trenutno u prihvatilištu preko 40, s obzirom da je kapacitet prihvatilišta nedovoljan u odnosu na broj napuštenih pasa. Svaki građanin može da dođe kod nas da prema svojim željama odabere psa, jer ti ljudi koji dođu da usvoje psa kod nas, oni u stvari znaju šta hoće. U pomenutom komunalnom preduzeću ističu da su Staropazovčani zainteresovani za udomljavanje pasa te apeluju na vlasnike da vode računa o svojim ljubimcima i prijave nestanak na vreme. Za funkcionisanje odeljenja zoohigijene, u okviru kojeg funkcioniše i prihvatilište za napuštene pse, u ovoj godini izdvojeno je 7 miliona dinara.